trenutno te ne smatram dobrim prijateljem, jer te smatram prijateljem koji je mene sve vreme zavlačio, a znao je već 4 meseca da ja imam emociju. To je istina, htela ti to da priznaš ili ne, da. Da li si to radila da me ne bi izgubila, da li si to radila da to, da bi ti, da, tebi, ti si radila da bi tebi bilo lakše, što je razumljivo, ali je sebično. Ali šta je lakše? Šta podrazumljivo što je lakše? Da imaš prijatelja koji se tako ponaša prema tebi ovde, bez obzira što on ima emociju prema tebi. To si ti radila. To si ti radila. To je jako sebično. Jako sebično. Kad bi ja znala da je Bane Čolak zaljubljen u mene, a da meni prija što svaki put on meni pravi kiflice, što se mazimo, što me svaki put pomazi pred spavanje, a on tebe kad mazi, on tebe ne, mene Čolak kada mazi, meni Čolak ne mazi, kao drug pa me češka, nego ja znam da Čolak ima emociju da njemu znači kad me češka. On meni ne znači ništa, pošto me ne bi češko. To si ti radila. I ti si sve to gurala sa strane, jer tebi je lepo kad se češkaš, jer tebi je lepo kad neko brine o tebi, jer tebi je lepo kad priklapaš, što je normalno, jeste. Ali u svemu tome što si se ti sklanjala, ti si meni još i davala nadu da ćeš nešto probati, da će se nešto desiti. Naprimer, ja to radim sve sa Čolakom, ali kažem Čolaku, znaš, ne mogu, jednostavno nemam emocije prema tebi, nije mi se javila, znam da si zaljubljen, ali ajde vidjet ćemo kada napolju, pa eto, možemo nešto da probamo, da vidimo, pa ako ide, ide, ako ne ide, ne ide. I Čolak kaže, ujete, pa čim ona tako razmišlja, pa možda neće ovde, pa ovo, pa ono. E tako ja 4 meseca, Sandra Bajić, lupam glavu o tebi. Preispitujem te na svakih 2 nedelje, mesec dana, da li bi, da li ne bi, da li da nastavim, da li da ne. Meni je mozak zatrovan s tobom. Ja ne znam ni ko sam, ni šta sam. Ti si mene zaludela bez seksualnog odnosa, bez poljubca, bez ičega. Zaludela si me. E to se zove manipulacija. Da li svesna, da li nesvesna, ja ne znam, ali to je manipulacija. Dobro izgleda, tako iskreno. Tako izgleda, kad ti tako pričaš, tako izgleda. To je tako, brate, mili. To je tako. Ali vjeruj mi, ako... Evo, sad, kad ti tako pričaš, da, izgleda tako, ali vjeruj mi da... Da li ja mogu tebe da zamolim? Ako me, kao što ti kažeš toliko, kao kažeš, dobar sam čovek, ob on, da se apsolutno skloniš od mene, ali mogu da te zamolim? Pa možeš. Evo, ja te molim, pošto ja ne mogu, evo, ja tebe molim. Može.